Za početak želeo bih da poželim sreću ženskoj ekipi, da naprave neki korak napred ili veći rezultat nego što su to uradile prošle sezone. A što se tiče muškog dela Partizana, ništa manje očekujem stvarno nego da se potrudimo, da otpravimo sve te trofeje koje smo prošle sezone osvojili i da napravimo što je jedan korak da se kvalifikujemo u tu grupnu fazu i Hvala svima.